Jasna Ilijevski zajedno sa svojom porodicom godinama unazad brine o društvenom životu meštana sela Gornje Međurovo. Šta god se događalo u oblasti kulture, sporta, zabave, Ilijevski su u priči. Budući da vole konje, oni su pre više godina onako i zabave počeli da organizuju konjičko takmičenje u svom selu. Najpre su se okupljali meštani, pa onda počeli da dolaze i gosti sa strane, da bi pre 3 godine njihova zabava prerasla u republičko takmičenje. Jasna, praktično 8. godina za redom i nismo se umorili. Pa trudimo se da se ne umorimo, ali valjda kad radiš nešto što voliš, onda se i ne umoriš mnogo. Jasno, ovo nije jedina manifestacija kojom se vi i vaša porodica koja živi ovde u Gornjem Međurovu bavi. Vi stalno nešto radite, praktično brinete o kulturno-umetničkom, sportskom životu meštana. Zašto ste odlučili da radite tako nešto? Pa, kad smo se naselili ovde, znači uočili smo neke manifestacije koje su nam se dopale i onda smo želeli da one ožive dalje. Tako da su karaveštice ili poklade, da ih ne zovemo baš karaveštice, pošto nam se popovi ljute, pa su onda poklade gde radimo maske baldece. Sledeća manifestacija nam je Lazareva subota, gde nam folklori dolaze i treća manifestacija, evo danas, to je na Svetu Petku, gde želimo da zaokružimo znači, to događanje u ovom kraju. Sve to iziskuje puno angažovanja, puno truda, puno priprema. Pa ja mislim da smo već znamo ko šta radi, tako da je mnogo lakše i to mnogo bolje funkcioniše nego što je funkcionisalo u početku. Zato kažem, prvih onih takmičenja smo se igrali i gledali šta možemo, kako možemo, gde možemo, a sada je lakše jer imamo i mnogo veće podrške i od Saveza i od opštine i od grada Niša, tako da možemo da budemo zaista zadovoljni. Naravno da su potrebna ovde i ulaganja. Kad kažete podrška, pomaže li neko u materijalnom smislu? Evo danas, znači, Savez je dovukao i prepone, i prepone imamo, znači, koje nam je grad omogućio da formiramo, ali je Savez želeo njihove prepone da donesu, jer jesu bogatije, jesu lepše, jer su hteli da državno prvenstvo izgleda na nekom višem nivou. Ovo je gde sad vidite odigrava se znači dresura, ovaj ring je isto doneo Savez, kao i boksove za konje. Tako da je to velika investicija i treba da im zahvalimo znači na tome. Mi smo uložili onaj drugi napor da dobavimo sve ono ostalo. E sad, svako od nas kada nešto radi, razmišlja o tome da ima nekakvu vajdu, nekakvu korist od toga. Koja je vaša vajda? Pa ja i suprug smo, što se kaže, zaljubljenici i uvek smo želeli da u Nišu se ovako nešto događa. Naša deca teško da mogu da odu negde da se takmiče, ali zato gledamo da im takmičenje dovedemo ovde. I volite konje? Volim. Zašto, Jasna? Pa valjda je to ljubav od detinjstva, a kažu kad ti uđe taj crvić, znači pod kožu, teško ga se oslobodiš. Ali Jasna, vi niste rođeni u selu, vi ste rođeni u gradu. Pa jeste, ali to je bio konjički klub tada koji je bio jedini u Nišu i onda smo odatle zavolili konje. Možemo da kažemo da smo i bežali malo iz škole, ali nisu to bile neke strašne, ali su bili lepi doživlja i neki lepi trenuci koji se pamte. I konačno i suprug i vi, gradska deca, pobegli u selo. Tako i treba. Ne govorimo o Jasni Ilijevski slučajno. Želeli smo da je istaknemo kao primjer dobre prakse. Mogu i gradska deca da žive u selu, od poljoprivrede i da dobro žive. Istovremeno, ta gradska deca ne ponavljaju svakodnevno kako su gradska i rođena na asfaltu, već su ponosna na svoj status seljaka koji živi punim plućima, može da zaradi, da se zabavi i da usput bude srećan.